Edukacija iz oblasti pripremanja jela moderne kuhinje u organizaciji Udruženja ugostiteljskih i turističkih poslenika Niša, druga ove godine, počela je danas u Nišu. Uz poštovanje svih mera prevencije širenja virusa COVID-19 koje je propisala vlada Srbije, obuku je započelo 10 polaznika. Ja sam zainteresovana za ovo jer ništa se ne zna, jeste žena u godinama, može da se desi da se otvori neki objekat u mom selu, pošto je to planina, priroda ima dosta i toga. Htela bih da upotrebim sve naše voće, povrće na jedan lep, neprost način kao mi na selu što radimo. Moja porodica je već 16 godina na bezglutenskoj ishrani i ja hoću da prilagodim potpuno jelima nacionalne kuhinje i da napravim tako da možemo svi lepo da jedemo bez obzira na to što imamo ograničenja u ishrani. Pa ja znam da je preko 300 do sada polaznika bilo, eto da tako kažem, u ovoj našoj školi kuvanja koju mi sada ove godine organizujemo u malo težim uslovima. Kažem težim uslovima, ali možda i bolje. Ranije su bile grupe od 30 do 50, sada da ispoštujemo mere koje je donela vlada Srbije, pa u grupi imamo 10 polaznika i sa njima ćemo više da radimo taj edukativni deo. Teoretski deo obuke vodi Ančica Dimitrijević, nastavnik stručnih predmeta u Ugostiteljsko-turističke škole Niš i Visoke strukovne škole Leskovac, smer gastronomija. Ove edukacije pre svega organizujemo iz dva razloga, da bi, kao što je predsjednik Zoran Mirašević rekao, da ljudi steknu određena znanja i veštine za taj sertifikat i da sutra dan to znanje možda i unovče i pretvore u posao. A drugi razlog je proširenje svesti o zdravom i pravilnom načinu ishrane i da ljudi to što ovde steknu ta znanja i iskustva prenesu na svoju porodicu i samim tim čuvaju kroz način ishrane sebe i svoje najbliže. Praktični deo izveli su juniori Udruženja ugostiteljskih i turističkih poslenika Niša, višestruki osvajači evropskih i svetskih gastronomskih priznanja, Andrija Kocić, Dragan Jovanović i Petar Majstorović. Edukacija je potpuno besplatna i završava se 30. avgusta.